prijatelj, ja sam čovjek koji hoda mrtav. Ajde. Mama! Ajde. Jesu uspjela? Nemoj to, sine! Šta se dogodilo 2. oktobra 2016. godine? Pa ja sam bio u kafani, radio sam dole, držao sam kafanu. Kad me supruga nazvala i rekla mi da je Rade pao sa tobogana i da je verovatno polomio ruku. Ja sam se u auto i odmah sam došao tu, to je u dvorištu kod komšije preko puta. Mislim, dete je bilo sa vidno polomljenom rukom. Rana je bila na ruci i ruka je bila, znači, malo kriva. Stavio sam dete u auto i odvezao sam ga u Lozničku bolnicu na hitnu. Tamo su stavili tu longetu i, i uputili me na ortopediju. Ujutro smo ustali, odmah imao temperaturu neku blažu. Mi smo ga vodili za injekciju kod doktora, kaže nije ništa, utorak. Smo ga opet vodili za injekciju pod temperaturom kod pedijatra. U sredu smo ponovo bili na kontroli kod njega. Ruka je bila otečena, imao je temperaturu. On nije reagovao ni u sredu ujutro. Dali mu infuziju, rekao nam je da će ga ujutru poslati za Beograd, kao sve ovo u redu, ne brinite ništa, samo da daje on svoje mišljenje. Zorica je ostala s njim, ja sam izašao napolje i seo da popijem kafu, posle 10 minuta me zvala, idi ponese stvari, Radenka šalje odmah za Beograd. Petak noć. Su nas uveli da vidimo dete. Mislim, ja sam video, nisam te Zorici ja kažem, dete je bilo izuzetno otečeno i veoma teška slika. Ja sam video da tu nešto nije dobro. Ujutru su nas oko 9 časova, čekali smo gore, došli da dođemo, ušli smo u sobu. Bilo je njih 5-6 doktora, svi koji su učestvovali, taj direktor bolnice. Mislim, šta da vam kažem? Onda su nam to, taj doktor Mojsić, koji je anestezijolog, on nam je to rekao, znači, nažalost, dete je preminulo. To je bilo to. Da mi je sad ovdje bez ruke, ali da vredi. Nije to razlog da dete izgubi glavu zbog preloma ruke. Moglo je da se spase, 99%, samo da su reagovali na vreme. Mislim, ne vredi kad pedijatar Milena Filipović, koja utorak premećuje otok ruke i ovo, na sudu kaže, nije mi se dalo da reagujem.
Kakav vam je bio susret? Ma nije ni pogledao u oči, samo je prošao. Pošto on prvi saslušan, izašao je. Jeste očekivali da će nešto da vam kaže? Barem nešto? Ma ne, nisam. Kad se desilo to? Možda sam tad očekivao da će da nazove, da izjavi saučešće, znate šta. Znači, ako sam kriv, kriv sam, ako nisam, nisam. Znači, mislim da sam radio. Ne, mislim, nije uopšte kontaktirao nas ništa. Jesu očekivali da će da skine mantil i da će da odustane od... Ne, nisam uopšte razmišljao o tome. Ja sam negde u sebi držao to da će to da se desi kad tad, da mora se desi u toku tog postupka i da će, znači, da će taj postupak da traje, ne bi me čudilo. Ne bi me čudilo da dođe da se vuče toliko postupka da dođe do sastarenja. Kazna zaprećena za ovo delo je adekvatna od 1 do 8 godina. Šta znači od 1 do 8 godina? Pa svi mi znamo da on neće dobiti više od 3. Šta god da bude, on neće dobiti više od 2-3. Nek mu skinu trećinu, šta je ono služio? Ništa. Kako vrijeme prolazi, sve je to teže i teže. Dokle ćete moći da se borite? Pa što se tiče mene, pa ja mogu da se borim do smrti, ali... Samo da to urodi plodom nekim, da ne dođe do zastarenja slučaja, da... Mada je teško da dođe, treba prođe... Da za stari slučaj, koliko je određena kazna, znači 8 godina treba, ako prođe 8 godina, ne uradi ništa, onda neće. Rad je bio jedno srećno dete. Ma, to je bilo dete koje... Mislim, glupo je da priča ljudi, svako svoje dete hvali, ali... U hiljadu se izdvajao. Te god smo ga odveli, znači, upadaju u oči ljudima koji ga prvi put vide u životu. Prvi put u životu koji ga vide. Znači, verujte. Znači, imao je neku harizmu, tako je to... Imao je nešto tako, svi su ga volili, baš svi. Imao sam želju da ga vedem na zvezdinu utakmicu, eto, to mi se otelo.